Hi guys, we are Freevens and we are very strong. Like this, we don't subscribe to get V-Bucks. Also, you can use my super creator code in the item shop so we can get even more money and do more giveaways. Gde ste ljudi, dobro jutro, dobar dan, dobro večer, kako za koga? Dobrodošli u item shop, prvi item shop koji ću gledati u novoj sezoni i mislim da je zabavno. Ok, evo nas u Fortniteu, evo nas u item shopu na brzinu, sve rešeno. Koriste sako dolar GG u item shop i pogledajte novi skin, ako hoćete kupiti ovaj skin, ja bih ga kupio. Da imam V-Bucks, ali nemam. Tako da, ovaj skin je Bruka, imamo pickaxe kravu, brate. Bruk izgleda, ovaj skin isto Bruk izgleda, imate dva styla, njegov big bling, ono, lanci neki, brate, dobar je. 2000 V-Bucksa, 1200 V-Bucksa i pickaxe, ovaj skin 1200 V-Bucksa, njen pickaxe, nije loš, Xile Glider, već ja ga pokazujem, ono, znate ga si, ono, evo, dobar je, brate, nije loš. 500 V-Bucksa, ovaj je vrep, mumu, krava, brate, ju. Je Bruka, podrigo sam. Imamo ovaj vrep isto, ovaj skin, ovo se iz prošle sezone, strava izgleda, crne boje, ono... Back bling je strava. Ne radi mi scroll, bukvalno ne mogu da zoomiram, ono. I odzoomiram. Da, strava izgleda. A imamo majmuna i njegov back bling, ovaj skin imam. Bukvalno ga nisam ni nosio. Imamo ovaj skin slingshot. Dynamic Shuffle. To... Macani. Evo dolara. Evo vam šenti. Ovo sve emote ne bih znao da ne izbacam ove videe za emote, brate, za den sve. 200 V-Bucksa Bruka, brate, ovaj. Emote je Bruka za 200 V-Bucksa, za 2000 V-Bucksa i dalje imate tu Deathstroke-a. Dobar je. Glider je Bruka, Harley Quinn, mačka i po. Glider, dobar. Ovaj back bling. Pickaxe. Malo sam se zabunio, malo pre sam ustao. Se probudio i ustao iz kreveta. Imamo flasha, braćo moja, crveni skin. Nije loše, ono što... Sada kad ga opet gledam, dobro izgleda flash. Znam da sam prošli put rekao nešto mi se ne sviđa, nešto. Ne znam ja šta sam rekao. Ali neću ja Kenjan, dobro izgleda. Zamisli ovo, brate. Pickaxe Bruka. Manta Blades Bruka. Manta skin. Dobar, ono, mrav, brate. Imamo Catwoman bundle, ovo znamo, njen pickaxe, imamo njen skin, imamo njen back bling. Emote, dobar. Skin, ono, nije loš, dobar je skin, brate, dobar je skin, lako izgleda. Imamo Batmana, ono, fazon, to jest imamo glider, imamo emote, imamo... Već imam 3 item, znači samo glider mi treba za 700 V-Bucksa mogu ga uzmem. A inače košta 1200. To je dobro što su namestili fazon, kad imate neke iteme ovo bude jeftinije, GG brat. Beast Boy je tu. Ono. Dobar skin brate, meni se sviđa. Baš dosta skinova sada što vidim da kažeš meni se sviđa i ja bih kupio sebi. Batman je tu, još neki Catwoman Zero. Bundle, malo drugačije da ogore, ovo sve znamo, ovo je sve bilo. Nova sezona je tu kao što znate. Podržite ovaj video, braće moja, što izbacujemo, ono, onako. Sljedeći video treba da izađe Battle Pass Thriller, ali, ono, brate, obrnuto, tako da, mene zanima kako će da zvuči, ono. Tako da, pogledajte taj video, podržite ovaj, podržite taj. Vidimo se u sljedećem i suportajte me, braće, hvala ko to učini. Dobar šop, ono...